Ja snimam, brate, hajde. Dobre. Lijepo. Ajde, lijepo. Pijeni se u obraz. Pad. Vidite, brate. I ja jebo cijeli nogi slap. Ujebem. Hajde, Viki. Ja ima sida. Pa hajde, ne ja pričepu. Meni je žopu čiki kak kola, brate. Ja ću nastaviti. Jesi ti je hoće mi? Ne. Šta, nisi jebo? Allah, hajde, nisam čurapu uopšte, samo sam se isprskao. Jebo. Hajde, dadi! Hajde, kak vas? Hajde, dadi, ženu! Ja ću nastaviti. Deda jebo! Evo ga. Šta ste je tu? Joska mi ono možda piške snimati. Hajde, pa na biciklu jebo te. Ja ti ću vrati kući. Hajde, dadi! Ja ću tako. Ja, evo žena. Joj! Hajde, gađam se uvijek od nas. Hajde, koji smiješ, ali ja se gađam sve. Hajde. Ali psiho jebo nije možda... Ja, brate, kako mi je to? Nije se žene jebo. Znači, možda prođeš Allahan, jel iza bicikla. Allahan je. Pobjeda! Ja da ne kvari to, bi da ne popravio. Obeležio. Dosta više.